Pa treba se pali. Prvo treba poditi. Aj da. Aju, ne veze. A valjda treba prvo to... Ja sam mislio da prvo zapali pa stavim mlijeko pa onda stavim tu. Realno je tako kako god hoćeš, aj može. A ne treba ti litar mlijeka, a treba kao da se rastavi. Treba? Treba litar. Čekaj, treba foru da ti imaš puding i da sipaš, uzmeš toliko mlijeka i sipaš u šolju i onda razmutiš i onda vratiš mlijeko i onda sipaš to, ili ne ta fora? Ne, Ovako ne ide. Nemoj da mi se smeješ. čekaj, idemo da... Ja ne mogu ovako raditi. Čekaj, da se ja. Alfatoksin. To mi smiješ da priđe u mlijeko. Ajo, mi... Propao snimak zbog alfa-toksina. Treba stavimo oko način, hemičar. Hoćeš beli batil. Ne, šećer treba, moram mi uzeti ovako ti nisu. Treba šećer i sipaš 4 kašike vina. Šećera? Da. Šećer ti ovdje. Ja možda se to ne ovako. Eto ti. Šta je to? Ništa, sad ti tu, sad tu, tamo, sve ti tu sve nebo. Zapravo ne treba da snimiš sve. Zar ne treba prvo snimiš sve, ovako pripremimo. Mogu i to. Pa dobro. Sad ne moram. A kad ne bede, imamo šećer, puding i upaljač. 2 ideš, zato što piše pola litra mlijeka za sladiti. Ti 2 sipaj 2, ovo ti je litar mlijeka, 2 pudinga i onda ide 8 A šta, brati, čokolade, vanila, onako? Miješaj, pa jesi jel da pomiješam? Nisi? Ajde, varaj. Kako kidam, raz. Ja si ja i kada smo miješali, ja ljubi čokoladu. Ne, Aj. ljudi, ne mogu ja se. Alfatoksin. Molim te, prestani, Ali znaš šta ne sme? Dobro, ide. Aha, ima minut. Ćao. Neće. Kako kasnim. Ovo ste škupi. Hoćemo mi to. Polako.
vatru majmune. Ti si mjesec. Da bi Ne, kako se ne valete. Druže, Sad se iznerviraš, vidiš po. Brzo, Neša. Ne da prospeš, brzo. Jo, baš to čuli. kao gaš. Kasnije. Kako si gledao hladno? Ti. Kako si majmune? Vidi se, vidi se. Polako, da te bra, nemoj. Dobar. Snim. Smiješak. Kako to može? Tukše. Idi se. Aha, da.